Srbije i Danske. Nikola Manojlović, Prodanović. Da vidimo da li će opet naši praviti višak na krilnoj poziciji. Vojin Vučković ide na drugog pivota. Ilić i prvi gol. Momir Ilić, dakle 4 minuta je proteklo dok smo vidjeli prvi gol. I selektor Vuković je rekao da naša reprezentacija ima veću šansu da večeras